Organic chicken ili organska piletina iz Whole Foods. Nema masnoće. A ovo su krompirići. Jesu li oni iz Whole Foods? Ja. Jesu. Evo ovo zapeć i pojesti večeras. Izgleda dobro, jel? Hoćeš još ova 3 ili će Pa ostati? ne znam, pošto kako di hoćeš. Mislim imaš? Imam. A jebka. Pa Ti, šta? maj ponovno. Ja znam. Pa što sam... Ovo vam je piletina iz Whole Food. Organic. Organska. Evo ovako izgleda. Pa mogu vam reći da je izgleda domaće. Nema puno masnoće. Evo i ovo. Ima li ovo cijena? Evo ovo košta $6. Isplati se. Ovako ponekad otići. Ovdje ima 3 pounde. Nije. Pounda i po. Evo jedno pile. Košta $15. Teško je 3 pounda. Cijena je $4 po pound. I mladi krompir za večer. To će da bude, znači, mladi krompir i ova piletina. Su bataci. Jesu. Hoćemo ovoga... Ovi... kukuruza. Nećemo, to ćemo drugi put. Evo, a? I šparoge. Evo, i šparoge. Samo zdrava hrana. No GMO. Ljudi moji. Vidite. Da. Ako ne laže koza, ako laže koza, ne laže rug. Šparoge. USD Organic. A ovo smo isto kupili. Kako su? Smokve. Organic smokve. Bolje su nego u ovim drugim trgovinama. I ovo su banane. To smo kupili isto kupili smo breskve. Jedan hljeb. Otišlo je $165. Fuse, kako se onda? Trešnje su vrlo slatke i preslatke. Začini. Vegeta obavezno. Večera. Avokado oil koristite ljudi, i to organski. I ovu papriku. Domaći. Ovo je iz naše bave. Ovaj kukuruz. Peče se. Bolje ovo nego Golden Coral, 100%. Domaće paprike, organic šparoge, organic kukuruz, domaći paradajz, luk,
šta znam dokle. Neke Iz trgovine. trgovine. Peče se piletina i krompir. I skoro večera gotova. Ovaj kruh, ko da smo mi ispekli. Gleda sve bolje i bolje. Rumeni se. Gotovo je. Spremno. Kajmak. Testo baznja ima dobar kajmak. To je to, ovaj. Paradajz. Luk. Paprike iz bašči. Organic piletina. Organic. Hljeb. Kukuruz. Mladi krompir. I ovdje imamo, šta je ovo? Ajvar. I kajmak iz Taste of Bosnia. Ako volite kajmak, dobar kajmak, slobodno navratite u Taste of Bosnia, on to prodaju. Da probam jedan krompir. Vruće. No dobro. Mogu ja vruće. Meni ne smeta vruće. Čeča što nije ljuta ova paprika. Da mi malo uljuti. Burum raja obavezno navratite u... Ako živite u St. Louisu, otiđite u Whole Foods. Sve je džaba. Šalim se. Možda je malo skuplje nego u drugim trgovinama, ali evo, ponekad se počastite. Ako imate viška para, otiđite pa potrošite. Nemojte ići u onaj Golden Corral buffet. I ne bojte se, bit ćete zdravi, živit ćete 100 godina. Ko ide tamo, znači neko lula. Nemoj da je bavati. Provocira ali ništa. Dobro narode. Veliki pozdrav iz St. Louisa, pa se vidimo i čujemo drugi put. Prijatno. I vama i meni.